Dakle, evo, uživali smo u pesmi Halida Muslimovića, nekako majstor za Štimung, a kada je Štimung u pitanju, ja mislim da njima nema premca, one su barbike, svih dobro znamo i kažu da gde one pevaju, tamo nije zemljotres, tamo je uragan i tamo je sve ono što može da podigne atmosferu i da zapali masu, a to su njih dve. Dobar dan, dobrodošle. Dobar dan, bolje vas naše, hvala lepo na tako lepoj najavi. Dobro, ali vi svakako jeste, to možda ne znaju ljudi koji vas gledaju ovako na televiziji, jer ste uvek onako smerne, povučene, tihe, ali kada je muzika u pitanju, kad krene muzika, vama stvarno nema premca na tim nastupima. Hvala puno, hvala puno. Pa trudimo se, to nam je posao, da nas ljudi tako prepoznaju, da raspoložimo u publiku, da to bude sve kako treba. Dobro, ali kada, evo, i sad odgovarate nekako u duetu. Kada vas dve pričate, izgleda da vi jedna drugoj bukvalno čitate misli i znate šta će ona druga da kaže. Pa dešava se nekad. Dešava se nekad, izgovorimo tako, hoćemo da kažemo i odjednom istu reč, oba dve. I da svi stanu ovako. I ono kao, da li je moguće. Da. A kada su, evo, vraćam se na te nastupe, zovu vas, mnoge pevačice dobio epitet kraljica bakšiša, kraljica ovoga, ali vas zovu kraljicama dobrog štimunga i dobrog raspoloženja. Zato vas i zovu. Ima sad onako neki slobodan termin u nekom narodnom periodu, vi evo, danas posle ove emisije već krećete za Beč. Tako, putujemo za Beč, radimo sutra. Pune smo, pali nam malo odmora, ali idemo, guramo napred. Bolje da ima nego da nema. Dosta smo se odmorile dok je bila korona. Sad. Dobro, kada ste vi u pitanju od samog početka, dakle od onog pojavljivanja u Zvezdama Granda, krenula je ta vaša popularnost. Da li mislite da ste tu popularnost, onako iskoristili na pravi način ili baš zbog te vaše skromnosti mogle ste mnogo više? Pa ne žalimo se. Radimo to što jesmo. I pre toga smo radile istim tim ljudima, ali naravno da nas sad više i cene i poštuju sad. Da. Drugačije te gledaju, ali mi smo uvek iste. Dobro, vi jeste uvek iste i ima tog mešanja koja je koja među vama. Da li ste nekad to, pretpostavljam da su vas to pitali moje kolege, da li ste nekad to iskoristile i na neki način predstavljale jedna drugu i kako je to izgledalo? Pa jesmo. Dok smo bile mlađe. Tako, šalile smo se. Ja sam slađa, ona je suza, pa onda ja sam suza, ona je slađa, tako kad je trebalo nešto, onda... A jel i dalje ima toga i među ljudima da ljudi ne znaju koja je slađa, na koja je suza? Naravno ima, da, pomešaju ljudi, da. Tako da i moj otac nekad nas pomeša, ne znam ko je. Dobro, jeste nekad razmišljali da stvarno promenite, da na primjer jedna ima kraću kosu, druga ima neku drugu, da li toga nekad bilo? Pa nismo još to razmišljala još. Narod je navikao ovako na nas da budemo isto obučene, sve isto. Kad dođemo tako različito, onda nije to. Onda odmah pitaju šta se desilo. Ste usvađili nešto. Dobro, ali se dogovarate oko toga? Naravno, da. A ili imate neko, znate kako je sad ono moderno, da sve pevačice imaju nekog stilistu? Ne, mi same. Same, naši supruzi su sa nama, oni su nam podrška i to. Dobro, ali kad kupujete garderobu, kao kupuje jedna za drugu, ono kao kupi jedna, pa kaže, kao ovo je taman i za ovo, ili kako? Pa nemamo taj problem, zato što jedna je malo mršavija, jedna je punija i onda znamo koje brojeve nosi. Ja, na primjer, nosim S, ona M. I onda, ako je ona u shopping, ako ja ne mogu da odem, ona kupi meni. Ako ja odem, ja kupim njoj. Dobro, onda je to lakše, znači dve različite veličine, uglavnom kao ide u seriji. Dobro, nova pesma zove se Raj. Tako je. Vi ste neko ko ne snima tako često, ali kad nešto snimite, očekuje toga najbolje. Kako se ova pesma zavrtila? Pa prošla je, mislim, tek je pesma izašla, nadamo se, publika je prihvatila, već se peva. Nadamo se da je to. A pesmu smo slušali kod naše kolege Bojana Memiševića, ovim putem ga pozdravljamo. Tako je. Pustio nam, nama se svidela, rekli smo to je to. I moram nešto da kažem, mi smo tamo pogrešile, znači tekst i aranžman je radio isto Goran Neganović. Tako da ga ovim putem pozdravljamo. Dobro, evo, ovo je živa emisija, pa može sve da se kaže da se greške isprave. E, koliko toga ima u životu da, na primjer, ne pomenete autora, da se autori ljute, što, na primjer, kao često se pominje ko je tu bitniji, da li autori koji naprave pesmu ili pevači koji tu pesmu iznesu? Pa, šta znam,
Mi nismo imali nismo taj imali problem, taj nismo problem. Još imali taj problem, kako nam kažu, mi tako uradimo, nego ovim putem nismo se baš čuli sa, nismo, ali mnogo je brzo izašla pesma i onda ispravili brzo smo grešku. Odradili i onda smo mislili da je sve uradio Bojan, a da. Tekst je uradio Goran, u stvari Goran Eganović je uradio i aranžman. Dobro, što se tiče vas, evo, da. Kažem to kao da li ima menjanja, ali da li se desilo nekad da samo jedna ode na nastup ili se nikada niste razdvojile? Jesmo, naravno. Skoro je bilo. Skoro je bilo, sestra je bila nešto bolesna, ja sam otišla sama, onda su ljudi pitali šta se desilo, kažem ljudi, žena je bolesna, onda su počele priče kao da smo u svađi, da ne radimo zajedno i tako, ali ne možeš ljudima... Dobro, ali to je nekako možda i dobra priča za medije, da kažete da ste u svađi. Vi stvarno nikad niste tu popularnost koristili na taj način da se o vama piše bilo šta, osim da dobro radite svoj posao. Naravno. I tako želimo da ostane. Znači ništa o to ono kao sad svađe za medije, ovo ono. Ali se svađate vas dve nekad? O, ima nekad ono, ja i ona se potkačemo, ali to je kratko, ništa. 10 minuta, 15 minuta. Posao nema ništa s time. Posao nema što trpiti. Znači kad je posao u pitanju, tu ste profesionalci 100%. Opet da se vratim na tu priču o poslu. Kako, kad se pojavite, kako se zna koja peva, koja je taj lead vokal, koja peva? To se zna. Ja pevam uvek prvi glas, sestra je uvek peva tercu i to znaju. Da, gosti ne znaju, tako da ih mi ostavljamo da oni sami. To nikad se, znači, vama se tu glasovi toliko slažu da se nikad ne zna koja je taj lead vokala koja. Ne znaju, ne znaju, dosta njih ne znaju, pa pitaju, a ja kažem, neću da ti kažem. E sad, malo pre smo pričali o voditelju Zoranu Pejiću Peji koji kaže da su te romske svadbe u Parizu pre svega onako bile, gdje su pevači i voditelji dočekani kao kraljevi. Jeste, i danas danju je to tako. To je ta neka druga strana čitavog ovog posla koja se ne zna. Svi misle da su tamo da se ode, da se radi 20 sati, što i jeste, ali ne radi samo jedan pevač 20 sati. Ne, ima tu dosta pevača. Menjaju se, ali su stvarno to jaka veselja. A kada su ti bakšiši u pitanju, je li to stvarno tako kao što gledamo sad, od kad su krenule te društvene mreže, mi to gledamo da tu lete milioni i milioni. Jeste, letu milioni, ima para, ali to nije, to je sve, to se sve radi, kako je sa tebi, garancija fiksno, svako ima svoje. To je to, je li tu ima dosta pevača, nije sve, ne ide sve jedno. A dobro, ali koliko su sad te društvene mreže učinile možda čak i nažao pevačima da svi misle da vi zarađujete milione kad krenu da lete te novčanice oko vas? Pa komu sreći da su milioni. Solidno je, lepo je. Ne možemo da se požalimo. Ne možemo da se požalimo, imaš to tvoje što imaš i to je to. Nama je okej. Opet da se vratimo na tu priču oko organizacije te svadbe ili svega toga. Kako izgleda? Pe nam je malo pre pričao, to jest pričao za kolege sa Grand Online-a, da to kreće ujutru od 8, pa vas čak vode, pa vas čak vode i u neke restorane ekskluzivne po Parizu. Tako je, tako je. Ako se radi kod Banaćana, onda se radi od ujutru, to je neko vezivanje kumova i onda uveče u salu. Sve zavisi. Neki pevači hoće, ko može da ide ujutru, ko... Zavisi od cene. Sve se to plaća. Dobro, ali kad vas vode na te ručkove, te fancy restorane, pretpostavljam da se to nekako i podrazumeva da to ne možete da odbijete. Bez obzira da biste vi u tom trenutku da odete možda u shopping. Ne, ne, moraš da ideš. A ili morate da znate sve te običaje i da znate otprilike kod koga idete, kako će sve to izgledati? Naravno, sve pitaš kad te zovu, kad pogađaš, sve pitaš kako se radi, šta... Da li se ide od ujutru, običaj, sve to. Sve to da znamo, znaš kod koga radiš, da li su... A gde vas najbolje prihvate? Znači, li ima onako neka zemlja da ste onako omiljene i da tamo najviše radite? Pa najviše volim u Austriju, u Beču. Tu smo navikli, tu se najmanje radi, lepo se plaća. Kako se to najmanje radi? Pa ne ide se ujutru. A to je, znači, vi ste spavalice. Da. A taj život na točkovima, već danas putujete u Beč, koliko vam to svih ovih godina predstavlja problem? Jer je to nekako i najteže. To je najteže, to je najteže. Ništa drugo nije teško, jedino to putovanje, tako što ne spavanje i to... Ne zna se kako je gore, da li kad putuješ avionom ili kolima. I vamo se čeka, vamo se čeka. Ali prođe sve. Ali nekako kad dođete tamo i kad sve to krene, kad počnete da pevate, ja mislim da se sve na sve zaboravi. Sve se zaboravi. Mi samo kažemo
proći će i ovaj dan. Dobro, znači imate neku mantru koju onako kao ponavljate, proći će i ova noć. A koliko ste rasprodate unapred? Pa imamo ceo jul i avgust, imamo čak pogođeno i za sljedeću godinu, se ne poželim. Dobro, znači samo da, bitno je samo da se radi da bude zdravlje. Bože, zdravlje, samo zdravlje da nas služi i to je to. I da bude sve kako treba. Da li i vi pevate pesmu In corpore sano sa Umetnica mora biti zdrava, jer vidim da su je mnoge vaše kolege uvrstile u svoj repertoar. Pa nismo. Nismo još pevali, niko nije tražio to na našem. A zna se. Pa čuli smo je. Ja sam slušala jedan put i nisam više. Ako bude bilo potrebe, mi ćemo je skinuti. Da. Dobro, ali evo dođete, sutra već radite, neko zatraži, kako se onda u tom trenutku sprema ta pesma? Pa ništa, postoji internet, tekst, internet i tu se nađeš. Dobro, može odmah. Jel vama to prije Umetnica mora biti zdrava? Nekako se poteglo to pitanje estradnih umetnika, njihovog zdravstvenog osiguranja, njihovog socijalnog osiguranja, jer vi ste, ja mislim, samostalci, jel tako? Jeste, tako je. I koliko je to sad onako za cijelu branšu bitno da se priča o tom problemu umetnika u ovoj zemlji? Priča se o tome, samo zdravlje. Pa naravno da moramo biti zdravi svi. Jer ako si zdrav možeš da radiš, ako nisi zdrav ne možeš. Dobro, a koliko država brine o estradnim umetnicima? Dovoljno. Dovoljno. Mi same brinamo o sebi, o svom osiguranju, ali tako? Tako je. Nove pesme, kažem, vi ne snimate toliko često. Kako birate tu pesmu i ima li toga da sad onako svaki put kad čujete neku pesmu pomislite e, ovo će biti hit, pa omanete? Pa dobro, sad u zadnje vreme ne možeš ni da znaš da više... Šta će biti hit? Da li će biti hit? Mi čujemo pesmu i ako nam se svidi, mi to snimimo. Da. Ima par pesama koje smo mi snimili, ali nisu prošle. Ali lepe su pesme. Da. Tako da... Kad ste bila u Zvezdama Granda, Saša Popović je rekao da vas rastavi. Jel to, i na to niste pristale po cenu, makar izašle iz takmičenja. Postoji li mogućnost da neka od vas nešto snimi ili ćete večito ostati barbike? Večito ostajemo barbike. Nema razdvajanja. Ako bude bilo razdvajanja, to je kraj. Dobro, ali, na primjer, interesantna mi je priča i da sa vašim supruzima. Znači, tolike godine vi ništa, ni jedan skandal niste napravile. I koliko su, znači, da oni imaju mnogo razumevanja za sve ono što radite i da su vam oni baš onako podržali. Pa zato što su i oni bili u ovom poslu i oni su bili muzičari. Mi kako smo sad u Zvezdama Granda, oni su prestali idu sa nama, pogađaju, nema potrebe da oni više rade, radimo mi. Dobro, a šta kaže, evo, Maja Marijana rekla da nije baš pametno da se meša ljubav i posao. Izgleda da u vašem slučaju to ne važi. Ne. Mi smo podrška jednom drugom. Podrška jednom drugom, razumevanje. Znamo kakav je ovaj posao. Mi smo takve kakve smo, tako da... I nećete se ni malo izbezobraziti, ova slava vas ni malo nije promenila. Ne. A šta vam kažu ljudi koji vas znaju, eto, od pre 20 godina kad ste počela da pevate, ja mislim da imamo čak i više. Da, više. Da, šta vam kažu ljudi? Pa šta kažu? Kažu, vi ste uvek iste, ne menjate se. A jeste nekad pomislile da, eto, kao, mnoge pevače promeni slava, počnu da prave razne stvari u životu? Pa gledali smo to i to, nama to ne paše, ne bih nikad to želela. Mislim da to ne bi bilo dobro. Dobro, vi i dalje, znači, tvrdite samo pevanje, dobar glas i ne treba vam ništa više. I biti normalan u poslu, sa svakim biti normalan i to je to. I vratiti se na isto mesto kod nekoga na veselje, to je nekako i najveća čast pevaču. Kada ih zovu isti ljudi, to samo znači da ste dobro odradile posao. Je li to uvek tako? Uvek je tako. Naravno. Mnogo vam hvala na današnjem gostovanju. Znam da vas čeka dugačak put. Za sam kraj ovog razgovora ide ta pesma Raj. To je ono, malo pre ste rekli, nova pesma. I imate li nameru da snimate spotove? Vi u svojoj karijeri nemate nešto mnogo? Radimo sad još jednu pesmu. E, za nju ćemo uraditi spot. To je malo brža pesma, malo da promenimo, malo bržu, da vidimo. Uradit ćemo spot. Da prihvati publika to, pa ćemo vidjeti. Mi još želimo mnogo sreće u ime ekipe, dakle, Grand Televizije. I svakako ste uvek ovde rado viđeni gosti i vidimo se onda da promovišemo i tu novu pesmu. Hvala puno. A sad dodajemo malo do Raja. Hvala.